S obzirom da ovih letnjih vrelih dana, oni koji su u prilici, vreme provode u prirodi, trebalo bi da povedu računa o ubodima insekata koji znaju da izazovu određene alergijske reakcije. Tragajući za nekim odgovorima na ovu temu, pronašli smo sledeće. Stručnici navode tri vrste reakcija na ubudi insekata, normalnu, lokalizovanu i alergijsku. Normalna reakcija podrazumeva bol, otok i crvenilo na mestu uboda. Velika lokalizovana reakcija podrazumeva otok koji se širi od mesta uboda. Na primjer, ako je zglobu, može da otekne cela noga. Iako često da alarmantno, obično nije uzbiljnije nego normalna reakcija. Najuzbiljnija reakcija na ubod insekta jeste alergijska reakcija i ona zahteva hitnu medicinsku pomoć. Normalne i lokalizovane reakcije ne zahtevaju neke posebne intervencije, pa tako ako ste dobili ubod u ruku, odmah uklonite prstenje koje nosite. Kod ujede pčele, na primjer, obično ostane malo otrova i žaoka u koži, pa je potrebno da je uklonite u roku 30 sekundi kako bi se izbjeglo širenje otrova. Nežno sastružite otrov i žaoku noktom ili predmetom sa krutim ivicama. Ne stiskajte otrovi, ne povlačite žavku jer će se tako prouzrokovati oslobađanje dodatnog otrova u koži. Operite mesto uvoda sapunom punom i vodom, a zatim primenite antiseptik. Nanesite umirujući kremu kao što je krema sa hidrokortizonom i umotajte površinu suvim i sterilnim zavojem. Ako ima otoka, stavite led ili hladnu oblogu na problematično mesto. Uzmite oralni antihistaminik kako biste smanjili srabi i otok. Ove lek ne treba davati deci ispod dve godine ili trudnicama bez prethodnog odobrenja lekara. Blage alergijske reakcije na ubod insekta mogu da izazovu jedan ili više simptoma na mestu uboda, bol, crvenilo, fleke kao bubuljice, blagi otok, toplota na mestu uboda ili svrab. Ljudi koji su imali alergijsku reakciju na ubod insekta imaju 60% šansi da na sličan ili još gori način odreaguju na ponovni ubod. Zato treba da budu posebno oprezni. Kada su ozbiljne alergije na ujed insekta u pitanju, simptomi mogu biti otežano disanje, crvenilo, osip, oticanje pojedinih delova tela, poteškoće sa disanjem ili gutanjem, uznemiranost, ubrzani puls, vrtoglavica ili pad krvnog pritiska. Kod ovakvih simptoma važna je hitna medicinska intervencija. Da se ne biste pitali kako, na koji način da reagujete u situaciju, situaciji kada do uboda insekta dođe, najbolje je raditi na tome da do uboda ne dođe, a šanse za to možete smanjiti ako ste unapred pripremljeni. Naučite da prepoznajte legle insekate i izbegavajte ih. Nosite cipele i čarape kada prolazite kroz visoku travu van kuće. Preporučuje se nošanje majica dugih rukava, dugih pantalona, čarapa i cipela kada boravite u ruralnim i šumovitim predjelima. Izbegavajte nošanje parfema ili odeće jarkih boja jer to može da privuče insekte. Ako imate ozbiljne alergije, nikada ne i pri planinarenju, vožnji čamcem, plivanju ili na neki drugi način koji uključuje boravak u Napolju, jer će vam možda biti potrebno hitno lečenje. Koristite mrežu za komarce na prozorima i vratima u kući, kao i sredstva protiv insekata. Informišite se kod svog lekara i putem stručnih sajtova koje su još mere predostrožnosti ili šta činiti kada do uboda određenog insekta dođe.